E sad ovako, moja neka procena, dakle, karate u ovom trenutku ili Tokio ili Neša ili ti i Neša kao tim, to je nešto što je tvoj, ti si ozbiljan čovjek i postavljaš ciljeve. Pretpostavljam da je to broj jedan u ovom trenutku, naravno zdravlje, porodica, postaćeš ujak uskoro ili si postao si, to čestitam. Tako da vidiš, život ide od onog 2006. godine do danas, mnogo se toga dogodilo, potom master i ovo dalje, gde ćeš, kako ćeš, znaš, evo, kad pogledaš i vratiš film nazad, ovaj tvoj proizvod, ono je dobro, da kad sin nadmaši oca, Uroš je sve nas nadmašio i mi sad, deci, kad govorimo, mi kažemo, evo, da budeš kao što je Uroš Mijalković. A to treba dostići. Pa dobro, prvo da se dogovorimo oko procenta oko te igrice koliko će klubu pripasti. A to ćete samo da se dogovorimo. To ćemo lako ukrene. Neka samo ukrene. Ako ukrene, lako da. Ćemo. To ja kažem, jeste Uroš, ali bilo je to, ja stalno pričam i ta cijela generacija, ja stavim Marko i on će biti pravo, ne pravi difovac, da se tiče, i mi stalno imamo te priče fond difo, ali dobro, Uroš je upisao to, ne, lakšim putem je krenuo, nije teo div da je. ali imamo tu i Kamenović Dušana koji se bori i on je naš, znate, preuzeo firmu, imamo već tu celu generaciju, već su na, to ozbiljni ljudi, više nisu mladići i stvarno je ta atmosfera bila klubska dobra i mislim da kroz tu muku što su oni sve prošli da, da su tako i postali bolji ljudi, znači ne možete da im je sve široko i da postanete dobar čovjek, znači trnovit, uzam put sa puno padova, sa puno više padova, ali svaki put ste digli. Sada možemo, kažem, očekivati možda kasnije u Pirotu da nas zamene na našim mestima, se oni malo bore više za Pirot. Luk, jedno pitanje koje će te iznenaditi. Neša ima sina malog i on me ponekad asocijativno vraća na tebe. Da li on u stvari tvoj naslednik? To zavisi samo njega. Ne sećaš se, ličiš na njega, ličiš na njega, on je sav je dert. To zavisi samo od njega, ali ono što ga čeka, to je onako jedan veliki i dug put. Jel odlučio da ide za tobom? Tata? Ne, pa ne znamo, znači. I ne treba da ide za mnom, on treba svoj put da gradi, svako treba svoj put da gradi. Dobro, ali jer ako se formula odluči... neka ne postoji, to je... Da. Nadam se će biti mnogo uspešniji od mene. Gurnuli smo ga, ne samo njega, nego ajde. Teško je, imali smo Uroš, moj bio u uglu na Balkanskom, znači ova godina on imao prvenstvo uže Srbije, predlogo Slovenije, pa prvenstvo drže, pa Balkansko. Znači, u jednom trenutku, posle toga nije više htio da trenira, tako da smo imali da, problema. Deca, oni imaju svoj put, ono što je najbitnije da su ono srećni, ja sam rekao to i Uroševu, i Dimitriju, i Marku, i mom Nikoli, dok vole taj sport da treniraju, to je pre svega zadatak trenera, da ih naučimo, da zavole. Ja sam bio i profesor 10 godina u školi, mladosti meni kaže, meni je najveći cilj kao profesor bio da zavole sport i da ga posle, ono, kad završe školu, kad završe karijeru, da i dalje trenira da su u tom sportu. Dragi moji drugari, ovo je bio moja životna želja tokom ove godine da vas konačno spojim zajedno i da ovde sednemo pod ovom našom zastavom i da malo popričamo o nečemu što smo do sada Neša i ja pratili, Neša te viđao povremeno. Ja sam ostavljao celo popodne da pratim ceo dan, da imaš u 9, pa imaš u 11, pa ne znam kako, ali čak sam i tvom ocu ponekada javljao jer nije znao. Dakle, Uki, da budeš zdrav, čuvaj onoga koga voliš, čuvaj svoju porodicu, neću da ti poželim još svadbu i decu, ima vremena za to, kad se vratiš iz Tokija. Neši, želim da i dalje bude tvoj drugi otac i da se zajedno s tobom raduje brojnim takmičenjima i da što više bude s tobom na takmičenjima i da bude kao i do sada rodonačelnik jednog hrama, ja sam malo pre rekao, i hala sportova i zatvoreni bazen, to su hramovi života, hramovi sporta gde roditelji treba da sakriju svoju decu da bi ih sačuvali. Mnogo vam hvala i meni je drago što i ti i on živite i što ste Piroćanci. Želim vam sve najbolje u nove godine. Hvala, tako najbolje.